pravimo rum kuglice. Ukoliko volite sitne kolače koji ne zahtevaju puno vremena kada je u pitanju priprema, ali i narednih nekoliko klipova mogu vam poslužiti kao inspiracija. Za rum kuglice bit će vam potrebno pola kilograma mlevenog keksa, 250 grama mlevenih oraha, 100 grama istopljene čokolade, 250 grama margarina, 150 grama šećera u prahu i 100 grama suvog grožđa koje je prethodno potopljeno u malo ruma. Ostanite sa nama, sledi priprema. Najprije penasto umutimo margarin ili maslac. Dodamo prah šećer. Dobro umutimo i dodajemo polako orahe i mlevenu plazmu. Potom istopljenu čokoladu. Izmešamo mikserom, a malo je potrebno i rukama, i dodamo 100 grama suvog grožđa koje je prethodno bilo potopljeno u rum. Naravno da smesu za ove kuglice možete napraviti i od manje gramaže. Ne morate koristiti pola kilograma keksa, nego 250 grama i ostale mere prepoloviti kao što sam i ja učinila, i u tom slučaju dobije se 40 kuglica. Od smese pravimo kuglice. Ja svaku volim da izmerim i obično je to 14 do 15 grama da bi bile jednakog oblika. Dekoracija je po želji. Jedne sam valjala u mlevene lešnike, a druge sam malo našarala čokoladom. Nekada ih i cele prelijem čokoladom. U krajnjoj liniji ne morate ih uopšte ni dekorisati. Odličnog ukusa su i bez toga. Ukoliko ste ljubitelj ruma, ovaj ukus bit će vam neodoljiv. Detaljan recept sa merama je u opisu videa. Subscribeujte se na naš kanal, kliknite na zvonce, lajkujte i šerujte ovaj video ukoliko vam se dopao i obavezno ostavite komentar ili sugestiju.